Miljana Kulić prebačena je iz šok sobe na poluintenzivnu negu urgentnog centra. Psihički je dalje loše, pa po cijel dan viče da želi kući i da je gladna. Reality zvezda se 10 dana borila za život i konačno je pobedila, a njeno zdravstveno stanje trenutno je stabilno. Miljana je napokon bolje i njeno zdravstveno stanje se iz dana u dan popravlja. Juče je bila na detaljnim pregledima, posle koji su lekari odlučili da je premeste na poluintenzivnu negu. Sama je u sobi, ali dalje pod stalnim nadzorom lekara, kaže dobro obavešteni izvor.